Danas razgovaramo sa Željkom Veselinovićem, predsednikom Udruženja sindikata Crvene sloga i kandidatom ispred grupe građana inicijative Radnik nije rob, koji će se kandidovati sledeće godine na predsedničkim izborima Srbije. Dobar dan. Dobar dan. Za početak, nešto vam ukratko. Ko ste vi, gospodine Veselinoviću? Druže Veselinoviću, već kako vas nazovem? Može druže. To je ovako adekvatno našoj političkoj borbi i našem političkom principu koji imamo. Ja sam, znači, za one koji me ne znaju, Željko Veselinović, rođen u Smederevu pre 42 godine, po zanimanju diplomirani ekonomista, zaposlen u Udruženim sindikatima Srbije Sloga od 2008. godine. Pre toga sam radio 13 godina u fabrici US Steel Železara Smederevo, inače sam treća generacija radnika u samoj fabrici, moji deda i baba, moji roditelji su radili tamo, iz te fabrike otišli u penziju. Ja sam radio 13 godina od tih, da kažem, 13 godina, 10 godina sam proveo direktno u pogonu. Radio sam najteže moguće poslove, radio sam u direktnoj proizvodnji u železari, u srcu Čeličane, znači vrlo dobro znam šta znači raditi te teške poslove, šta znači raditi u privredi, u fabrici, za razliku od mnogih ljudi, praktično sam direktno učestvovao u tome i jednostavno poznajem tu problematiku kao svoj džep. Oženjen, otac dvoje dece, ajde kažem to onako ukratko, neka biografija, sindikatom se bavim već, da kažem, od nekih 2000. godine, kada sam iz ideala ideologije kao neko ko ima 24-25 godina pokušao da menjam neke stvari u tadašnjoj železari, i krenuo sam u te sindikalne vode, video sam da postojećim tadašnjim postojećim sindikatima nije moguće raditi, su to, da kažem, kao i dan danas birokratizovane mašine u kojima je potpuno nemoguće da dođe neko sa strane, neko ko je mlad, ko ima ideale i da nešto meni iznutar, tako da jednostavno cijela moja borba se, ajde da kažem, vodi da je godinama pravljena od nule, znači kao i Udruženi sindikati Srbije Sloga, kao i formirani sindikat u Železari 2001. godine, praktično ceo moj život i borba nule. Znači, ceo moj život i borba sa vetrenjačom u tom nekom sindikalnom poslu kojim se bavim toliko dugo. Postoje više sindikalnih centrala u Srbiji, ali za Udružene sindikate Srbije Sloga kažu da je jedna od najborbenijih sindikalnih centrala. Po čemu to radnici treba da zaključuju ili da zaključe zašto je Sloga tako borbena? Pa sindikat po svojoj definiciji mora biti protivnik svake vlasti, mora biti protivnik svakog poslodavca, ne neprijatelj, nego protivnik. To smo više puta naglašavali da je posao sindikata da kritikuje rad vlasti, da kritikuje rad poslodavca, pa neka ti poslodavci, neka ti te države budu idealne kao što je Švedska, uvek postoji prostora i uvek postoji, da kažem, mogućnosti da se kritikuje ono što nije dobro, da ne govorimo o jednoj Srbiji. Srbija je potpuno neuređena država, Srbija je država u kojoj vlada javašluk i anarhija, država bez zakonja, znači bukvalno divlji zapad. I vi u takvoj državi, ako hoćete se baviti sindikatom, morate budete žestoki kritični, morate se boriti protiv ovakvog uređenja, protiv ovakvih zakona, protiv zakona o radu, protiv svih zakona i protiv svih uredbi koje se odnose, koje su, da kažem, napravljene isključivo na štetu zaposlenih. Ja bih vas samo pitao, kad kažete za tu kritiku, da li ste vi još jedan kritizer, kako kaže premijer ili kritičar vlasti, u svojim nekim stavima, zašto stalno insistirate na tom nekom stavu da sindikat treba da se bavi politikom? Zar sindikat ne treba da se bavi samo nekom sindikalnom politikom ili možete li nam pojasniti to? Pa prvo, šta znači biti kritizer ili kritičar? Znači, mi kritikujemo ono što nije dobro. Udruženi sindikati Srbije Sloga od svog osnivanja, kažem, 2007. godine su, da kažem, konstantno kritikovali vlast. Kritika radi kritike, ne zbog toga što smo mi to želeli da budemo kritičari, nego zato što smatramo da u jednoj državi kakva je Srbija, vi imate mogućnosti i potrebe da svakodnevno ukazujete na nepravilnosti. Znači, a takvih nepravilnosti je milion. Znači, niko ne može da kaže da smo mi neprijatelj ili protivnik aktuelne vlasti. Mi smo bili protivnik svake vlasti i vlasti koje je vodio Koštunica, Boris Tadić, Ivica Dačić i sad Aleksandar Vučić. Razlika je samo u tome što su sve prethodne vlasti te kritike shvatale kao relativno konstruktivne, kao kritike koje su bile dobronamerne i kao kritike koje su bile usmerene ka tome da se zajednički neke stvari rešavaju. Ova vlast nas shvata kao neprijatelj. Znači, mi smo ovaj vlastarno zato što ukazujemo na probleme u kojima se država nalazi. Znači, mi činjenicama argumentujemo sve ono što pričaju. Kada govore o tome da je nezaposlenost u Srbiji danas na nekih 13-14% lažu,
Znači, nema nikakvih argumenta koji mogu da potkrepe to. Znači, nezaposlenost je preko 30%. Kada govore o tome da mi danas imamo neki bruto društveni proizvod, lažu. Znači, kada govore o tome da se otvaraju radna mesta, lažu. Znači, ne mogu kažem blažu reč, nego lažu. Znači, oni lažu svakodnevno. Znači, prvo, mi kao sindikat smo dužni i obavezni prema našim članovima, prema svim zaposlenima, da kažemo ljudima šta je istina. Da je danas u Srbiji nezaposlenost najveća, da je najveći broj procenata nezaposlenih u odnosu na zaposlene, da je najniža prosečna plata u Evropi, da je najniža minimalna zarada u Evropi, da je najveća nezaposlenost u Evropi i svi parametri ukazuju da smo mi danas najbednija država Evrope. I onda neko pokušava da nam preko medija, preko svojih tabloida, servira da živimo u idealnoj državi. Naša dužnost i obaveza je da ukazujemo da to nije tačno. Naša obaveza je da ljudima kažemo prvo pogledaju svoj džep, da pogledaju svoje frižide, da pogledaju kako žive, da li žive kao normalni ljudi, da li teže ka tome da žive kao normalni ljudi ili da preživljavaju. Ili da dozvole da im neko soli pamet o tome kako se otvaraju firme koje građani Srbije plaćaju svojim novcem, subvencijama, kako neko deli subvencije po nahođenju, kako god kome hoće, da li su mu to kumovi, rođaci, prijatelji, da li su to neki potpuni, da kažem, izrodi koji su došli iz ko zna kakvih država da bi ovde se obogatili, uzeli novac države Srbije, zaposlili ljude, davali minimalac, mučili, maltretirali itd. To je ono što mi moramo da ukazujemo, a istina boli. Zato je premijer, taj koji je nas više puta nazivao, da kažem, raznim pogrdnim imenima, zato nas ministar rada i njegova partija nazivaju nekrofilima ili nekim drugačijim nazivima, zato što mi otvaramo oči, zato što mi ljudima ukazujemo na istinu, njih istina boli. Istina je uvek tako najviše boli. Koliko god da lažete, koliko god da izmišljate, fingirate podatke, fingirate činjenice, prosto morate da znate da je to netačno i mi ćemo uvek, dokle god postojimo, da govorimo znači, ono što jeste, ono što je istina. Kome god se to svidi, svidi, kome ne, jednostavno mi smo svoj put izabrali. Zato smo i bili žrtve sistema, zato su pre 2,5 godine pokušali da sruše i mene i sindikat, zato što je država htela da preuzme slovu kao najglasniji sindikat. Hvala Bogu i na svu sreću oni to nisu uspeli, mi smo danas i dalje ostali na tom svom ispravnom putu i dan danas smo jedini sindikat koji konstantno raste po broju članova, koji konstantno raste po prilivu ljudi i to je nešto što je, da kažem, lako proverljivo, znači nisu prazne priče, znači na osnovu broja registracije, na osnovu broja otvaranja novih kancelarija, povereništa i sindikata po cijeloj Srbiji, prosto jasno se vidi da mi tu smo jedini koji nešto radi. Što se tiče onog drugog pitanja koje ste postavili, a tiče se sindikata i politike, svuda u normalnom svetu, pričam u normalnom svetu, ne u Srbije, su sindikat i politika potpuno uvezani. Znači, vi ne možete te dve stvari da odvojite. Jer kod nas su samo oni koji su oko toga suglašavaju ili zlonamerni, ili oni koji ne žele da priznaju istinu. Ne možete ni jedan zakon doneti u Skupštini ukoliko taj zakon u normalnim državama ne prođe, da kažem, neku raspravu koju sindikati odobre. Pa evo sad smo imali poslednju situaciju u kojoj je američki potpredsednik Joe Biden izjavio da su demokrate u Americi izgubili izbore zato što su zapostavili radničku klasu. Znači, razlog gubljenja izbora je radnička klasa koja nije glasala za njih, koji su, znači, u jednoj Americi zaboravili. Neću kažem slagali, nego zaboravili. Da ne govorimo o tome da u Nemačkoj od 650 poslanika Bundestaga više od polovine su članovi sindikata. U Nemačkoj levici, Die Linke, pa i u SPD-u, socijaldemokratskoj partiji, više od polovine, da kažem, čak i mnogo veći broj od polovine su ne samo članovi, nego aktivisti sindikata. I koliko god se ti aktivisti sindikata ne slagali u nekim, da kažem, stavovima ili njihove partije bilo suprotstavljene, onog trenutka kada na red dođe to da se glasa o nekom zakonu o radu ili nekim drugim zakonima koji se tiču radnika te države, oni glasaju kao jedan. Kod nas je to potpuno nezamislivo. Kod nas samo zlonamerni kažu šta će sindikat u politiku. Sindikat treba da uđe u politiku. Jer kada bi radnici, ili bar dobar deo njih, glasali za neku političku opciju koja bi zastupala isključivo njihove interese, pa kada bi oni imali u parlamentu 15, 20, 30 poslanika, pa videli bi kako bi se donosili zakoni bez problema. Onda zakon o radu ne bi mogao da prođe tako glatko. Onda ni jedan drugi zakon ne bi prošao tako glatko. Ni penzije se ne bi smanjile, ni plate se ne bi smanjile, jer u državi Srbiji moraš da preneseš ljudima šta želiš i šta hoćeš. Parlament je idealno mesto za to. Pa, znate kako, u parlamentu se pravi incidenti. U Ukrajini, u Južnoj Koreji, u mnogim drugim zemljama poslanici se tuku, pa i kod nas treba se tuku. Mi kad bismo ušli u parlament, mi bismo se tukli.
Zato što ne bi mogli da dozvolimo da nas neko pravi budalo. Ne bi mogao da dođe neko da izglasa neki zakon i kaže to je dobro. Nije dobro. Tuča, građani cipelama, polivanje vodom, izbacivanje napolje, znači incidenti. Ne može levica, ne mogu radnici da budu mirni i da ćute. E, to je ono što mi ljudima nudimo. Mi nudimo beskompromisnu borbu. Znači, od nas će moći da očekuju sve, ukoliko budemo predstavnici ili u parlamentu ili na neki drugi način. Znači, nudimo radikalnu borbu. Ne radikalnu borbu u smislu Srpske radikalne stranke, daleko od toga. Daleko je lepa kuća, ali radikalnu levičarsku borbu. Pa kad gledamo na televiziji, kako se sukobljavaju na ulici radnici u Grčkoj, u Francuskoj, pa to je sasvim normalno. Samo u Srbiji imate situaciju u kojoj radnici izađu na ulicu, onda vam dovedu neke sendvičare ili botove koji sa strane prave neki kontramitik. Samo u Srbiji se radnicima dovode neradnici sa strane da ih bojkotuju ili da im, ne znam, zvižde ili pa neke transparente. Znači, vraćamo se u vreme kontramitika, sukoba, međusobnih obračuna, ubistava i tako dalje. Ova vlast to i hoće da radi. Mi kao sindikat, odnosno kao grupa građana, radnik nije rob, nudimo drugo rešenje, radikalnu borbu, ali radikalnu borbu gde hoćemo ljudima da skrenemo pažnju. Građane Srbije treba čovjek da nauči. Građani Srbije vole realitije. Građani Srbije vole da žive u svetu iluzije, u kome vam se pojavljuju mace, diskrecije, zmajevi od šipova i tako dalje. To je ono što oni vole. A mi kao sindikat hoćemo da pružimo drugačiji vid i način borbe. Znači, ne možete da se borite salonski. Ne možete da budete sindikalac ili političar koji će da se bori salonski, koji će u odelu i kravati da priča o nekim imaginarnim problemima. A da li ima salonskih sindikata? Hteo sam da vas pitam, kolika je duboka kriza identiteta sindikata u Srbiji i da li uopšte sindikati imaju odgovore na ovaj neoliberalno ekonomsko ustrojstvo koje se sprovodi, znači, ne samo u Srbiji, nego širom Evrope i sveta? Pa ako govorimo sad što se tiče sindikata u Evropi i širom sveta, ne možemo da poredimo sa Srbijom. Sindikati u svetu su mnogo jači, mnogo organizovaniji, mnogo, ajde da kažem, pripremljeniji nego naši. Naši sindikati, ja ne želim da govorim o rukavicama, pa da kažem, pa dobro je, dobri su, nisu loši, tako da ne, sindikati su očeni. Znači, sindikati su očeni, zato što je takav zakon, zato što su sindikati napravljeni po sistemu da budu poslušni. Vi danas imate sindikalnu opoziciju, sindikalnu poziciju. Sindikalna pozicija su ovi, pa da kažem, lažno reprezentativni sindikati, koji već 11 ili 12 godina ne utvrđuju reprezentativnost. Nikome živo ne odgovaraju, sami sebi, da kažem, određuju reprezentativnost, zajedno s unijom poslodavaca koji opet ničemu ne služi. I imate tu grupaciju ljudi koja služi za amortizaciju radničkog nezadovoljstva. Svaki zakon koji je donesen u Skupštini Srbije, svaki zakon koji je antiradnički u proteklih 11-12 godina, je morao da prođe, makar fiktivno, tu taj socijalno-ekonomski savet. Svi su se oni saglasili sa tim, ali su zato za uzvrat dobijali ogromne apanaže. Sad uzmite imovinsku kartu predstavnika sindikata, pre svega mislim na samostalnog sindikata, sindikata Nezavisnost, pa pogledajte kad mi neko se ozbiljno pozabavio koliki novac oni dobijaju. Ne govorimo o sindikalnoj članarini u plati, oni dobijaju ogroman novac iz budžeta. Dobijaju ogroman novac kroz raznorazne upravne, nadzorne odbore, komisije i tako dalje. To su pojedinci nagrađeni. Milioni evra se slivaju u kasu tih sindikata od strane države kroz raznorazne forme socijalnog dijaloga. A šta biste vi konkretno promenili na toj sindikalnoj sceni, evo sad, kad vi kažete... Ukinuo bi sve sindikate. Znači, ovde više u ovakvom sistemu, znači, sindikati ne mogu postoje. Treba se uraditi ono što je urađeno svoje vremeno u Rumuniji, Bugarskoj. Ukinete sindikate. Ne postoji ni jedan. Pa kažete, ajmo sad lepo braće od nule, pa da vidimo ko od vas ima poverenja, ko od vas ima, da kažem, članstvo, koga ljudi hoće, koga neće. Ako vi danas imate sindikat koji je nasledio, sindikat iz bivše SFRJ, pa je nasledio 66.000 kvadratnih metara poslovnog prostora u Srbiji koji se rentira i izdaje, a mi moramo da plaćamo zakup naše kancelarije svuda u Srbiji, pa to je kao da trčite trku na 100 metara, a neko vam vezao noge okovima. Da ne pričamo o tome što su ljude zarobili raznoraznim nezakonskim statutima, pozajmicama koje imaju da im daju itd. Znači, ljudi su bukvalno postali ne samo dužnički robovi banaka, nego dužnički robovi pojedinih sindikata. I zato treba pogasiti sve sindikate. I nas isto. Isto je slovo. Znači, ugasiti ih sve, pa onda reći imate, znači, mesec, tri, šest, godinu dana da se konsolidujete, da registrujete ponovo organizacije i da krenete od nule. Pa da vidimo za ti godinu dana kom oboci, kom opanci, da vidimo ko u stvari ima članove, ko nema. Po ovakvom sistemu
državi odgovara da sindikati budu ovakvi. Imate tu opoziciju, a imate i onu opoziciju koja bi da bude kalif umesto kalifa, koji jedva čekaju da uđu na mesta ovih drugih koji ne rade ništa, kojima je ceo smisao godinama unazad, samo da se domognu socijalno-ekonomskog saveta, se dočepaju tih fotelja i dobiju apanaže. I mirna bačka, nikom više ništa ne treba, svima lepo. Upravo sam hteo da vas pitam zašto su protesti u Srbiji neuspešni? I šta bi to trebalo se desiti da bi se održao neki protest sa 20-30 hiljade ljudi na ulici? Nezadovoljnih radnika. Vidimo protest policije, vojske, protest zdravstva, ali nekako to deluje jadno i bedno. Pa deluje jadno i bedno zato što je država napravila sistem po kome danas svako može da osnuje sindikat i zato što u Srbiji ne postoji solidarnost. Ne postoji solidarnost između tih različitih grupacija. Pa svaka od tih grupacija, bez obzira da li je to vojska, policija, prosveta, zdravstvo, neke druge branše, svi oni misle su najbitniji. Svi oni misle da su oni veliki, da su oni najvažniji, da u ovakvom sistemu treba upravo njima da se da. Pa vam izađe prosvete i kaže, mi smo najvažniji, zašto daju drugima povećanje, nama daju 5%, njima daju 4%, bolje nama ne daju 10%, ima ništa. Znači tu nema solidarnosti. Ne postoji ta solidarnost, znači prvo ti predsednici sindikata su ili prodržavni sindikalci, nametnuti od strane države, ili su potpuno needukovani, neobrazovani, nesposobni da vode sindikalne organizacije. Ne može niko da izađe da kaže ja sam važniji od drugog, svi smo važni. Važni su i policija, važna je vojska, važni su učitelji, nastavnici, lekari i medicinske sestre, svi su važni. I svi su podjednako važni. I kada bi se svi ti koji smatraju za sebe da su najvažniji skupili na jednu gomilu i kaže ajmo sad da pregovaramo svi, svima su nas manje plate, svi smo u problemu, svi živimo bedno, ajmo svi zajedno da tražimo više. E onda bi možda moglo se skupiti 20-30 hiljada ljudi. Ali upravo je to nemoguće zato što država među takvim sindikatima, takozvanim kućnim sindikatima, ima svoje favorite. I ne možete na taj način da radite, prosto su vam vezane ruke. Znači država je umešala prste svuda, kao što država ima ljude u svim branšama, ima ih i u sindikatima. I dobar deo njih, znači bez obzira da li su nekim sindikalnim centralama ili su nekakvi takozvani kućni sindikati, su sindikati koji su žuti sindikati koji rade u interesu države i koji služe da bukvalno razvodnjavaju sve proteste, razvodnjavaju sve priče i tako dalje. S druge strane imamo problem članstva. To članstvo je needukovano. Znači, poverenje u sindikate je vrlo malo. Zato što smo sami dozvolili da bude tako kako jeste. Ali da ne govorimo o tome da su ljudi uplašeni, razočarani, apatični. S jedne strane, ja njih mogu da razumem, velika nezaposlenost, teško se živi, ako danas neko izgubi posao, teško može da ga nađe. Ali sa druge strane, ljudi mora shvatiti da niko ne može da im pomogne osim sami sebi. Ako oni nisu spremni da sami sebi pomognu, ako nisu spremni sami da se odluče, da sami krenu u štrajk, u protest i tako dalje, pa niko ne može da pomogne. Vidimo da samo štrajkuju sindikati i radnici javnog sektora. Zašto nema ovog realnog sektora? Zašto nema sindikata među realnim sektorima? Ne vidimo da štrajkaju automehaničari, ne vidimo da štrajkuju konobari, ne vidimo da štrajkuju hotelijeri koji rade u hotelima. Ne vidimo mnoga zanimanja. Zašto? Zašto je ta sindikalna nezainteresovanost u tom nekom realnom sektoru? Zašto ona postoji? Zato što je nemoguće praktično formirati sindikat u takvim ustanovama. Jednim delom zato što su ljudi uplašeni, jer u mnogim firmama formiranje sindikata znači automatski otkaz, a sa druge strane su ljudi nezainteresovani za te sindikalne probleme. Ukoliko poredimo procentualnu sindikalnu organizovanost u Srbiji, možemo da vidimo da je sindikalna organizovanost u Srbiji od 80 i nešto posto, koliko je bila pre 16 godina, danas pala na nekih 25%. I od tih 25%, 20% sigurno u tom javnom sektoru. Možda je vrlo malo, 5% ljudi organizovano sindikalno u tim, ajde da kažem, privatnim firmama i tako dalje. Realan sektor ne postoji, privreda ne postoji. Znači, fabrike su ugašene. Sad, danas, osim Železare Smederevo, koja, da kažem, je ponovo privatizovana, vi danas nemate više ni jednu veliku firmu. A šta je sa stranim investitorima, Jura, Jelac? Kakvi su to strani investitori? To su strani investitori koji su dovedeni da bi, daj da kažem, isisali novac iz ove države. Kakva Jura, kakav Geoks, kakve druge firme, znači to su firme koje su lešinarske firme došle sa strane da bi ovde uzeli novac od države Srbije, da bi im ovde neko dao 10, 15, 20 ili 25.000 evra koliko dobijaju me i ta kineska firma u Brenovcu po svakom radnom mestu, da bi pritom ljudima dali minimalac
od 22-3 hiljade i tako dalje, 200 evra mesečno. Kakvi su to investitori? Znači, to je manualna radna snaga, to su poslovi gde vi možete za pola sata ili dva sata da naučite sklapati kablove. Ne želim da pocenim te ljude koji rade tamo, daleko od toga. Tamo, nažalost, ima i lekara, ima i pravnika i inženjera koji su prinuđeni da rade, zato što nemaju mogućnosti da nađu posao u branši. I rade tamo da bi prehranili svoju porodicu. Ali je prosto takav posao. Ne može neko da se hvali, mi smo otvorili radna mesta. Kakva radna mesta? Koje su to radna mesta otvoriti u Juri? Radi 5000 ljudi. Pa radi 5000 ljudi koji su tretirani kao robovi. I koji su pritom plaćeni od strane naših para. Ti Korejanci dobijaju 10.000 evra po radnom mestu, za svako otvoreno radno mesto, znači od države Srbije. Ne da je njima Vučić njegove pare. Ne da im neko drugi, nije ni Tadžić dao svoje pare. Daju se novac građana Srbije, novac iz budžeta. A pritom se tim istim ljudima dozvoljava da ovde radi šta hoće. Znači, zato takve firme ne treba da postoje ovde. Znači, zato takve firme treba izbaciti. Sistem subvencija je katastrofalan. Taj sistem subvencija postoji samo u Slovačkoj. Znači, taj sistem davanja novca nekome da dođe da otvori radno mesto za minimalac postoji isključivo u Slovačkoj. I naši su prepisali, ali loši ga prepisali. Znači, u Slovačkoj je prosečna plata, znači, u toj državi minimalna zarada koja mora biti u takvim preduzećima. A kod nas su to stavili minimalnu zaradu uvećenu za 20%, a ti 20% su onih 20% koji idu na smenski ili noćni rad ili na rad vikendom itd. A da ne pričamo o tome što ljudi tamo nemaju nikakve prava. E, a s druge strane imamo uslužni sektor, u kome takođe ne moguće formirati sindikat. Da li su to ti konobari, hotelijeri, trgovci ili tako dalje. To su branše koje su prosto, opet su tu propali veliki sistemi. Opet i tu ne postoji više mogućnost organizovanja u tim nekim velikim firmama kao neko što je bio lanac hotela i lanac trgovina. To su danas praktično preuzeli tajkuni, danas su oni vlasnici hotela, megamarketa itd. I vi ne možete tamo da formirate sindikat. Ljudi su u strahu, ja ih razumijem. Ili ako negde formirate, to je samo na papiru. Nažalost, imamo danas situaciju u kojoj mnoge firme, evo uzet ću primjer McDonald's, koji je poznata firma, koji ima sindikat, skoro su svi članovi sindikata. Ali predsednik sindikata je direktor ljudskih resursa, to je van svake pameti. Znači, potpuno obesmišljavanje sindikalizma. Da se ne bi dozvolio ulazak nekom trećem sindikatu, oni su našli modus pa organizovali sindikat kome direktor rukovodi. Ili u Geoksu, onog momenta kada smo mi podigli frku, samostalni sindikat Geoksa uz pomoć rukovodstva učlanili 600 ljudi za jedan dan u fabrici. Znači, menadžeri nose pristupnice samostalnog sindikata. I šta da govorimo, o kakvom sindikalizmu govorimo? Znači, govorimo o tome da su ljudi prinuđeni da budu članovi nekog sindikata, jer je to lažni sindikalizam uz pomoć tih žutih sindikata. Zato i danas i jesmo tu gde jesmo i ne postoji moguće da se borimo. Najavili ste kandidaturu za predsednika Srbije ispred inicijative građana Radnik nije rok. Koji su motivi toga i da li stvarno mislite da možete pobediti ogromne partijske mašinerije koje za razliku od vas kao sindikata imaju novca za političku kampanju? Pa, motiva novo. Jedan deo tih motiva sam objasnio, jedan deo ću objasniti vrlo jednostavno. Znači, mogućnost promovisanja sindikalne radničke ideje kroz predsjedničke izbore je mnogo, ajde da kažem, jaka stvar. Sve ono što vi ne možete da iznesete kroz svoj svakodnevni rad, kroz, da kažem, borbu koju imate, jer ste blokirani medijski. Znači, mi u Srbiji danas imamo veliki problem tih, ajde da kažem, medija. Ja kao neko ko je žestoki kritičar vlasti, ja ne znam kada sam zadnji put imao prilike da kažem nešto na nekoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, pa čak i na nekoj kablovskoj televiziji. Zato što nisam podoban. Zato što naš sindikat, sindikat Sloga, jednostavno nije miljenik ove vlasti. I sve ono što mi govorimo je probijanje na mišiće kroz razne portale ili online izdanje. Ali je problem da u onim najgledanijim televizijama, najčitanijim novinama, znači vrlo, vrlo malo možemo da prođemo. Osim, eto, da kažem, mogu, od pojedinačnih mogu samo da izdvojim Danas. Dnevni list Danas, koji je stvarno najobjektivniji u Srbiji, ne mogu da kažem da je možda nekih drugih, ali on najobjektivniji i jedini on objektivno prenosi naše stavove. Svi ostali, da kažem, u tim nekim pisanim, štampanim ili, da kažem, elektronskim medijima ne moguće doći tamo, zato što mi nismo podobni. Predsjednička kandidatura donosi mogućnost, pre svega, popularizacije sindikalne ideje i ukazivanje na probleme u kojima se država Srbije nalazi. Mnogo takvih problema. Znači, država Srbije se danas nalazi na rubu, znači na ivici, upropašćena, opljačkana, uništena,
lagane na svaki mogući način. Znači, mi danas živimo u jednom realitiju u kome se više ne zna, obećanja stižu jedna druge, laži stižu jedne druge, danas se nešto slaže, sutra se slaže drugo, više se ne zna šta se lagalo danas ili juče, znači laži na sve strane. Mogućnost te kandidature otvara jedan drugi prostor, otvara mogućnost da se neke stvari prenesu građanima, da se neke stvari prenesu radnicima. Konkretno, šta biste vi uradili kada bi postali predsednik? Koji bi vaši prvi potez bili? Prvi potez bi bio, kao što sam i rekao, izbacivanje takozvanih nekih stranih investitora iz zemlje, pre svega Jure. Otvoreno kažem, koliko god se to nekome svidelo ili ne, znači sigurno bi prvi dan, kada koliko bi bio izabran za predsednika, otišao do Jure, uhvatio za uši Džang Unama i sve njegove saradnike, izbacio, znači lično do granice ispratio, izbacio napolje. Znači, ne bi im dao vremena, znači takve i sve druge, njih prvi, a za njima sve druge. Znači, treba pokazati da u Srbiji mora da se poštuje zakon i Ustav Republike Srbije. Ako si u ovu zemlju došao, dobio pare od ove zemlje, moraš da je poštuješ. Ne budeš li to radio, marš napolje. Znači, sa njima momentalno napolje. Odmah suspenzija zakona o radu. Suspenzija svih mogućih zakona koji su antiradnički. Iako predsednik Republike nema veliko ustavno ovlašćenja, ako ništa drugo može da vraća zakon na doradu, više ni jedan zakon ne bi mogao da prođe ovakav kakav jeste, svi antiradnički zakoni bi bili vraćeni u Skupštinu. I to bi bilo automatski, da kažem, skretanje pažnje na probleme radnika. Ne može državu da vodi Međunarodni monetarni fond, ne može da vodi Svetska banka, ne mogu da vode strane privredne komore, državu Srbiju treba da vode građani Srbije i oni koji oni legitimno izaberu. Naša vlada je marionetska. Naša vlada ne služi ničemu, oni su samo produžena ruka Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. Znači, oni nas zadužuju ko zna koliko milijardi svakog dana, dužni smo danas preko 25 milijardi evra, ništa se nije uradilo, znači sve živo što su uradili, oni su, da kažem, smanjili su, da kažem, plate, penzije, a taj efekat je nula. Imamo direktora u Boru koji je napravio preko milijardu i 200 miliona dolara ili evra je napravio dug i njega i dan danas drže kao dobrog direktora, zato što je kadar vladajuće stranke, promenio pet ili šest stranaka do sada. Imamo generalnog direktora Trajala u Kruševcu, koji je zamenik Unije poslodavac u Srbiji koji apsolutno ne poštuje ništa. Čovjek se ponaša habadakijski, radi u firmi koja ne poštuje sindikate, ne poštuje radnike, ne poštuje ništa. Znači, apsolutno svi parametri koji se rade pokazuju da je ova država kaubojska, da ovde ne postoji zakon, ne postoji ništa što se poštuje. Znači, ovde vlast može da radi šta hoće. Ovde vlast može da se življava na svaki mogući način. Znači, da pokriva dugovanja javnih preduzeća, da pritom taj direktor u tim javnim preduzećima imaju po više stotina hiljada dinara platu. Da ne krećem sad da pominjem sve firme i ustanove u kojima se udomljavaju partijski kadrovi. Pa smo danas došli u situaciju da više nema mesta da se partijski kadrovi ili botovi udomljavaju javnim preduzećima, nego su počeli u tim stranim, po znacima navoda, firmama da dolaze spiskovi partijskih kancelarija, vladajućih stranaka, u kojima se daje spisak ko mora biti zaposlen. Znači, sad više ne koriste, da kažem, javni sektor, nego privatni sektor, po znacima navoda, koji dobija državne pare, da se zapošljavaju partijski kadrovi. Ne možete da idete da vezujete kablove za 200 euro koliko niste član Srpske napredne stranke ili neke druge stranke vladajuće koalicije. I to je propast za ovu državu. Znači, to je propast. Znači, to je ono što predsednik Republike može da spreči. Može da spreči takve divljačke zakone, znači, koji ne mogu da prođu Skupštinu, baš zato da bi se takve stvari sprečile. Bez obzira koliko god neko kaže šta ćeš ti da radiš kao predsednik kad nemaš ustavnih ovlašćenja? I ima ustavnih ovlašćenja da se obaraju svi mogući zakoni. I da se skreće pažnja. Obaranjem zakona se skreće pažnja. I u jednom momentu dovede ti do toga da mora da ne može da funkcioniše parlament. I da se mora da se raspisuje izbori. Pa neka budu na svake šest meseci. Svojevremeno su u Italiji na svake šest meseci menjali vladu, poskupi hleb 30%, oni smene vladu. Kod nas mogu da vam dignu namete, znači, bukvalno koliko hoće, mogu da vam smanje plate koliko hoće, svi će da ćute. I naravno, populizmom će opet doći na vlast isti. Ali ne može, vreme se menja, ljudi polako uviđaju, znači, da su opljačkani, da su uništeni, da tonu sve dublje, dublje i da jednostavno dno, ako ga nismo dotakli, je vrlo blizu. Tako da ja verujem da će vrlo, vrlo brzo doći do otrežnjenja i da će jedna radnička opcija, znači u ovom slučaju radnik nije rob,
imati velikog prostora, znači kako ovoj kampanji, ja očekujem i posle toga, znači da se... Da li to znači i najava neke, formiranja neke nove radničke partije u Srbiji? Apsolutno, znači, Udruženi sindikati Srbije, Sloga i ja, lično kao predsednik, od kad vodim ovaj sindikat, ništa nismo govorili u rukavicama. Znači, od uvek smo govorili sve ono što mislimo i naše su namere bile iskrene. Suština jeste to formiranje jedno, da kažem, pokušaj da posle predsedničkih izbora formiramo jednu pravu, iskrenu radničku partiju, odnosno radničku levicu. Svesni smo da danas u Srbiji prostor te neke desnice, nacionalističkih stranaka, pa čak i neki profašističkih i populističkih itd. je pun. Imate koliko hoćete, levice prazna. Svi, po znacima navoda, te neke socijaldemokrate se pozivaju na to da su oni levičari, postoje neke lažni levičari, kao Pokret socijalista ili neke druge partije, pa i SPS itd. To su sve partije koji su lažni levičari, koji ne znaju ni šta znači levica, nemaju ni levu levicu u sebi. Svako ko glasa za onakav zakon o radu, ko glasa za smanjenje plata, penzije, otpuštanja, ko je on levičar? Pa preće u svakom normalnoj zemlji ta levica izlazi iz vlasti. Ta levica je žestoka opozicija takvoj vlasti, oni glasuju za to, kažu mi smo levičari. Pa kakvi ste vi levičari, braćo? Vi nemate veze sa levicom. Znači vi i levica ste smešni. Znači zato je taj prostor veoma prazan. Ali problem je u tome što treba doći do tih ljudi koji iskreno levičarski misle. Nama je problem taj što jednostavno smo zatvoreni. Kao sindikat smo limitirani zato što prostoje stvari koje nas, ajde kažem, su naša uža specijalnost, sve preko toga mora se ići u politiku. A danas je sve politika. Jednostavno hoćemo da iskoristimo tu priliku da prosto idemo tim putem. Imamo veliku podršku mnogih, da kažem, tih levičarskih partija i pokreta koji jesu, nažalost, mali, i koji jesu, nažalost, takvi kakvi jesu, ali ukrupnjavanjem te sindikalne scene mi možemo napraviti, da kažem, jedan rezultat kao što je svojevremeno uradila Siriza u Grčkoj. Daleko od toga da mi možemo osvajati 40%, to je nemoguće za srpske uslove, ali ukrupnjavanjem te levičarske priče, levičarske ideje je nešto što je naš cilj i nešto što nam je pre svega za početak bitno da možemo da uđemo u parlament samostalno, znači bez toga da zavisimo od nekog drugog, bez toga da moramo svoju levičarsku politiku da menjamo ili da prilagođavamo nekom drugom, nego da jednostavno takvi kakvi jesmo, kao pravi iskreni levičari, uđemo u parlament i da se tamo borimo na jedan potpuno drugačiji način. Tako da to jeste cilj, ja se nadam, možda će to, ukoliko budu bili raspisani i parlamentarni izbori, možda će to biti ranije, ali o to potom, za sada se spremamo samo za predsedničke. Šta poručite gledaocima za kraj i koja bi vaša novogodišnja poruka bila njima? Pa novogodišnja poruka bi, pa da kažem, bila malo drugačija nego ono što ljudi stalno kažu. Znači, lepo to uvek reći puno sreće, zdravlja, ljubavi, para, novca itd. To su već klasične floskule koje se već ovde decenijama unazad pričaju. Znači, ja bih pre svega ljudima poželeo više hrabrosti. Znači, više smelosti, više hrabrosti, više snage da se bore. Znači, da moraju da shvate da mi živimo u državi u kojoj je neophodna borba, neophodna solidarnost, neophodna snaga, da ti ljudi sami sebi kažu dosta, da kažu ovima koji su na vlasti dosta i da jednostavno pokrenu sami sebe tu mašineriju, da jednostavno oteramo zlo sa vlasti. To je ono što bi ja njima želeo, znači lične snage, znači i hrabrosti, naravno zdravlje, pre svega je svima nama najbitnije, ali zdravlja nema, nažalost, evo, svakog dana čujemo raznorazne strašne stvari koje se dešavaju, ali ljudi moraju da shvate da je to bitno. Znači, poruka je isto vezana sa tim, znači, da ljudi počnu da razmišljaju svojom glavom. Znači, nemojte da verujete realitima, nemojte da verujete Vučiću, nemojte da verujete Vulinu, nemojte da verujete televizijama koje vas lažu. Znači, prosto lažu, pogledajte kako živite, gde živite, u kom sistemu živite, razmišljajte svojom glavom, uključite mozak. Znači, uključite mozak i shvatite da jednostavno živite, da treba da živite za svoju decu, da treba živite za svoju porodicu. Nemojte da dozvolite da vam deca budu robovi. Ako deca koju imate danas gledaju svoje roditelje kako savijaju glavu i ponižavaju se, žive kao robovi, šta ćete od te dece sutra napraviti? Napravit ćete iste takve robove. Znači, napravit ćete pokolenja da vaša deca budu robovi. Napravite hrabrost, napravite iskorak, neka da vaša deca vide da imaju uzora u vama, u roditeljima, u svima nama. Ja sam ponosan na to što moja deca mogu da kažu da je otac neko ko se bori, bez obzira na posledice. Bio sam pljuvan po tabloidima, nameštali su mi raznorazne afere,
krivične i tako dalje. To možda očekujete sada? Apsolutno, ja sam svestan toga. Znači, ja sam svestan da ću onog trenutka kada budem javno krenuo u kampanju, da ću tog trenutka biti opljuvan svuda. Apsolutno, pa ovde i Patrijarh Pavle i Sveti Sava da se dignu iz groba za dva dana bi postavio najveći lopor. Zato što je to takav sistem koji funkcioniše. Ja se toga ne plašim, zato što znam kako živim. Znam da u životu ništa nisam stekao krađom, stekao sam svojim radom, stekao sam time što sam radio sa svoje dve ruke. Radio u fabrici, isto kao i moji, da kažem, roditelji, babe, dede i tako dalje. Ja sam radničko dete. Ja sam neko ko je sa manje od 20 godina počeo da radi u fabrici. Danas je to nezamislivo. Ajde vi danas nađite nekog sa 18 ili 19 godina ko bi otišao u fabriku da radi prvu, drugu, treću smenu i da radi svakakve poslove samo da bi prosto mogao da preživi, da bi mogao da opstane, mogao svojim roditeljima pomogao da plati račune. Ja sam to radio i to, ja sam ponosan na to. Ja sam ponosan na to što sam se borio na način na koji sam se borio, na način koji se borim sad. Jer ja smatram da sam, ubeđen sam praktično, da ja smatram da neko mora da krene prvi. Mnogi kažu, mnogi moji prijatelji ili rođaci, pa čak i najbliži kažu kako smeš to da radiš, zar te nije strah? Zašto? Znaš šta može da ti se desi, znaš da je ovo država takva, mogu da ti namesti sve i svašta. Ja kažem, dobro, u redu, ali neko mora. Neko mora. Znači, ja sam prvi koji je na neki način iz tog sindikata napravio iskorak. Sindikat isto. Ne kažem da sam ja taj koji je, sindikatu sam ja, ne. Ovde su se iskristalisali ljudi, u sindikatu su se naši ljudi koji su istomišljenici. U sindikatu su svi oni koji ne valjaju otpali. Mi smo ovih dana slavimo 9 godina sindikata, od osnivača više nema nikog. Zato što osnivači ne mogu da prate rast sindikata. Ne možeš da budeš osnivač sindikata i da na tome živiš ceo život. Ne, su došli novi ljudi, iskristalisalo se, hrabri, mladi, pošteni. Ljudi koji su spremni da se bore, ljudi koji imaju hrabrosti da se bore, ljudi koji su isto kao ja u svojim firmama, preduzećima ili lokalu imali, da kažem, određeni problem. Takvi ljudi su danas u slobi. I meni to daje, da kažem, snagu i hrabrost da se borim. Meni daju motiva ljudi koji nam se svakodnevno javljaju. Nama je svakodnevno zatrpani telefon i poruke i mailovi i društvene mreže raznim molbom iz širom Srbije. Ljudi koji traže od nas pomoć, koji traže spas, koji kažu, vi ste jedini koji nešto rade, vi ste jedini koji se bore. Jedino vama vidimo spas, ali problem je što nam se jave kasno. Problem je u tome što nam se jave onog momenta kad već ostanu bez posla. Zato poručujem ljudima, budite član sindikata, budite član našeg sindikata. Mi nećemo da vas ostavimo na cedilu. Mnogi naši kolege i prijatelji su ostali na poslu, nisu izgubili posao. Mnogima smo pomogli, sa svim ljudima koji su ostali bez posla, koje smo mi zastupali, mi smo i danas prijatelji. Ja nemam ni jednog člana sindikata koji je ostao bez posla da prosto sa mnom ne želi da razgovara, vole da se ljudi vide sa mnom zato što smo tim ljudima pomagali. Pa nekima koji su ostali bez posla pre 5 ili 6 godina i dan danas smo odlični prijatelji, zato što smo dali sve od sebe da im pomogli, zato što smo im na masi ovaj, raznih načina nalazili modus ili način da im pomogli. Ja se ne plašim, ja lično smatram da mora da se ide u borbu. Ne stoji niko iza nas. Znači, svi kažu danas kad se neko negde pojavi hrabro, neko stoji za njega. Iza nas stoji niko, stoji članovi sindikata, stoji obaveza moja kao pojedinca, obaveza nas ljudi da se borimo za svoju decu, da se borimo za budućnost ove zemlje. Ne da budemo robovi. Ja neću da dozvolim da moje dete sutra bude rob. Ja ću da dam sve od sebe da moja deca i druga deca ne budu robovi. Ako drugi to ne shvate, ako dozvoljavaju, pa to je njihov problem. Ali je moj zadatak i kao predsjedničkog kandidata i kao predsjednika sindikata da ljude edukujem i da ih učim i kažem nemojte da dozvolite da vam deca budu robovi. Nemojte da im dajete primer loš, borite se. Borite se, znači udružite se, budite jaki. Ne mogu vam ništa. Ako ste sami, slomit će vas. Ako ste pojedinac, otpustit će vas. Ali nemojte da dozvolite da budete takvi. Okupite se, organizujte se, kao što ste su svojevremeno radnici zaustavili neke fabrike, neke firme, budite svi kao jedno. Nemojte dozvolite da vas slome, nemojte dozvolite da vas neko cinkari. Nemojte da budete takvi da popuštate pred poslodavcima, ako ste u pravu. Borite se, mi smo tu da vam pomognemo. Znači, niko od ljudi neće biti ostavljen na cedilu ko bude naš član i ko se odluči da bude kod nas. Ali bih zamolio ljude da to urade pre nego što uđe u problem. Ne onog trenutka da uđe u problem, tamo što bude kasno. Ali pre nego što uđu u problem i kad namirišu problem i kad osete da će biti problem, nek nam se javi.
onda ćemo im pomoći i jednostavno onda ćemo dati sve od sebe. Tako da, eto da kažem, to je neka poruka za kraj ove 2016. za početak 2017. godine. Naravno, svima da kažem, dobrog zdravlja, sreće i uspeha. Ambicije su velike, hvala vam u svakom slučaju. Hvala vama.